Evo to po snegu sad radimo. Evo tu je Nikola. Ćao. Sad me vidi. Ćao ljudi. Eto sad sviš. Evo sad ćemo po snegu da idemo. Tamo ajde. Prvi Nikola. Užasno. Inače to je njegov biciklet. Da li se to pije ili nije? Nije. Šta je bilo? Ha? Hajde. Ja se priznam. Ajde, kreni. Šlajfuje to guma. Aj, na prvom potezu ujevim. Stvarno to izgleda. Mogu ja se kazati. Ljudi, ovo nemojte da pišate. Pokušajte slobodno kući. Zavisno. Ali bi te vježbali se. Misliš? Ja. Ajde, Ajde bre, pa možda da kvajem se vratiš. Ja ću sad mogu. Možda ne vidite dobro, možda vidite, ne znam ja. Ajde, ma neću, ja ću stavim na modu, ja ću se podržati dobro. Ajde. Gaz, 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 gaz! Gaz, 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 gaz! Šlajfuje malo točak. Vidjeli ste valjda kako je proklizao. Evo ga to ne vidite se. Šta si pokazao, nisam dobro vidio. Ovdje budite. Ja ću se moja možda popraviti. Nemoj skroz da ideš, ostavi ovdje biciklu za drugi put. Nemoj slučajno si sjeo na moju. Ajde, dođi. Kažem da mi doneseš bicikl. Stani pomoći. Mene loka. Dobro. Evo. Svoje preduzeće. Pazi, tamno je. evo ovo je njegova bicikla.